Evo nas ponovo u studiju i kao što smo i najavili, imat ćemo zanimljive goste i još zanimljiviju temu. Sa nama u studiju ovoga jutra bit će Marija Đurđević, instruktorka u školi jahanja, kao i Anastasija Nikolovski. Dobro jutro, dobrodošli. Pa evo, već neko vreme svi govorimo o tome koliko su konji i koliko je jahanje zaista dobro za decu, pa možemo da krenemo od vas da nam objasnite to. Pa jasno je da se jahanje sve više koristi u, da kažem, terapeutske svrhe što se tiče dece koje su obolele od spazma, od raznih bolesti koje utiču na motoriku dece, na psihičko stanje dece. Sve više se koriste i konji su stvarno te životinje koje leče. Evo, kada pričamo malo o deci, evo, ja kao neko koji ima dete od 2 i od 4 godine, uvek ću da kažem, pa konj, ipak je to pre svega vrlo jaka životinja, otkud znam ako dovedem dete pa neko iznervira konja i tako dalje i tako dalje. Ima li tu negde opravdanog straha i koliko vi upoznate konja, koliko znate kad pomeri uvok, da li ništi, da li reži, da li ovako, da li onako, da li mu znate što se kaže kako diše i šta mu u tom momentu treba, tako da sa te strane roditelji mogu da budu bezbedni? Naravno, naravno, takav je sport, da je, stvari, padanje je deo sporta i to je nešto na što mi odmah navikavamo ljude, da im objasnimo da to stvarno nije strašno jer padaju u pesak i sve, dešavaju se povrede. Ali sva sreća, u školama jahanje ne su konji jako mirni i obučeni za taj rad sa decom, da ne predstavljaju toliki problem da li će da... A sa koliko godina roditelji smeju da dovedu dete? Roditelji su jako hrabri. Oni kad vide da deca već izraze neku želju za konjima, oni ih dovode. Negde piše da ne sme pre 7. godine, 9. Pa da, to je kao po pravilu, ali naravno u životu nema pravila za nešto što voliš. Samo jedno pitanje, ako su deca izrazito bučna, izrazito prave problem, ne možeš od njih da spavaš, a radiš, recimo, jutarnji program rani u nekoj televiziji, da li možeš tu decu da pošalješ ovako rano ujutru pa da ostane ceo dan, možda i ceo vikend? A da se to plati? Inače to ne naplaćamo, nama je lepo da budu deca sa nama i mi smo jako srećni kad nam roditelji dovedu od ujutru do... Dakle, nama traje radno vreme i oni su sa nama i sve rade isto kao i mi, bar sa nama, da li imamo i u 7 godina ili imaju 10, 11 ili malo više, znači svi dolaze sa željom. 2 i 4, ostavljaju nam. Vredne, rade, slušaju. 5 u stvari. Dakle, vi ćete definitivno preuzeti posao vrtićima, malo pre smo razgovarali o tome. Da, nakon nas je produženi boravak. Da, Anastasija, ti si, je tako, krenula da treniraš jahanje. Kakav je bio taj tvoj susret prvi kada si došla i kako je izgledao taj čas? Pa u suštini nisam nikada imala strah od konja, pošto me je tata vodio kao malu, jahala sam. Ali baš pravo jahanje je počelo tek u klubu i tek sam počela se bavim jahanjem pre možda 6 meseci. To je stvarno osjećaj koji se zaljubite i u konje, i u društvo, i u tu svu konekciju i osjećaj dok jašete. Stvarno je prelepo. Da, a da li možemo reći da taj kontakt sa konjima i jahanje pomaže deci da razviju negde taj osjećaj plemenitosti, s obzirom da kažu da ta neka igračka na koju su oni navikli menja se tim nekim živim rekvizitom koji mora da čuvaju, timare, neguju i prosto da je uče? Da kažem, preuzimanje odgovornosti. Znači, ako su mali, oni jako dobro znaju šta konj mora i to ih učimo. Znači, da on mora da jede, da nema pitanje da li je kiša, sneg, minus, plus. Znači, on mora da ima obavezu prema njemu kao prema detetu. Ali sad kada pričamo o obavezama, evo sad jedna mlada devojka koja odluči da manje više posveti život konjima, jer da bi škola, da bi sve to bilo uspešno, tu ne može baš da se dođe 2 sata dnevno, nego bukvalno čitav dan. Da. A koliko to traži realno odricanje? Sad neko ko gleda i kaže mogao bih i ja to da radim, tu nije samo jahanje, znači tu je, ne znam, veterinar, briga, kad je konj bolestan, očistiti štalu. Kako to zapravo izgleda? Znamo samo na lepšu stranu. Aha, imamo učenike, jašemo, ali šta iza toga? Joj. To će reći ono joj. Što se tiče toga, to je stvarno jako naporan posao, posebno za ženu, jer... Dole te niko ne pita da si žensko ili muško. Tebi kad dođe i seno, i slama, i zob, ti to sve moraš da istovariš, da složiš, to su jako velike količine. To je prva stvar što nam najteže pada. To što se tiče tog ustajanja, mi smo se odrekli našeg normalnog života da mi trebamo da odemo i do kafane ponekad i tako da smo sve to zaboravili. Ja i moje drugarice što držamo u školu.
A šta je zapravo najvažnije? Da li je to taj odnos onoga koje je na konju osobe koja dođe da jaše? Jer vi na prvim časovima prosto učite negde i decu i polaznike da ostvaruju taj neki kontakt bliži sa konjem, upoznaju se, kao što smo rekli, vode brigu o njemu i hrane ga. Ne planirate i ne praktikujete odmah što se kaže da se popnu na konje da jašu? Ne, odmah ih penjamo. A odmah? Odmah, jer je najbitnije dok je zbunjen da mu taj strah izbaciš iz glave. I kako to izgleda kad neko dođe prvi put? I koliko je to rizično? Kažem, sport kao sport je rizičan, ali ovo je škola jahanja, znači da su konji mirni, naučeni. Znači, jeste opasno, ali da kažem, škola stvarno jako male rizike snosi. Dobro, velika je znači razlika od ljudi koji profesionalno jašu konje na hipodromu i trkaju se i deca koja, ne znam, tim konjima pretpostavljam... Da, vi ih vodite. Da, i vodimo i svo vrijeme dok ne vidimo da su se oni oslobodili straha, mi smo pored njih. Kad su mala deca, ako imaju strah, mi sednemo sa njima na konji polako, pošto naša konja je stvarno jako dobro poznata. Jasno. Kako se, da kažem, pravi konj za školu od onoga, temperamenti su različiti, imamo konja koji je negde divlji, temperamentni. Kako se biraju konji i kažu, eto, pošto su to životinje krda, da je bitno da oseti da je jahač alfa, da ga negde sluša. Kako se to bira? Od konja. Znači čovjek koji radi sa konjem mora da napravi od konja, da bude kao kuća. Znači, da prvo da stekne konj povjerenje u tebi, on kad stekne povjerenje, on stvarno sluša. A u Engleskoj je prije jednog veka počelo terapeutsko jahanje. Kada je to počelo da se praktikuje kod nas? Joj, nije nešto baš previše počelo kod nas. Tako da, što je vaša praksa pokazala, da. Ali sve više i više zainteresovanih ljudi i dovode. Na meni je jako drago kada mi dovedu dete i shvate da je on je stvarno jedan prirodni terapeut. Da, možda nekada bolji od klasične medicine. Da, jeste stvarno. Znači, to stvarno mogu uglaviti. Koristi se i psihoterapeutske svrhe. I šta je vaša praksa tada pokazala? Kako izgleda, da kažemo, to terapeutsko jahanje? Mi se generalno više bavimo samo školom jahanja. To terapeutsko stvarno... Radimo, ali više da nam je dobro... Doći samo po sebi, pretpostavljam ste ljubavi. Da, zato što ne možete da odbijete čoveka, da, mislim, posebno kad shvatite da je nekom potrebna pomoć. Da, a vidite promenu neku kada... Da, jako se vidi, to se bukvalno vidi iz časa u čas. Da. Znači, svaki put. Da su zadovoljni i srećni. Da, i, na primjer, baš kažem s njima, uglavnom dolaze sa tim grčenjem mišića sa spazmom i to se baš vidi da dete krene posle 10 minuta da se opušta. Dobro, malo je to i ta energija, konja. Anastasija, da pitamo i tebe, generalno, tvoji neki vršnjaci, vršnjakinje, pretpostavljam da je to 29,5 sati dnevno na telefonu, telefon, ne znam, mreže, igrice i tako dalje i tako dalje. Ili malo čuđenje kad kažeš, ne znam, idem na hipodrom, hoću da jašem, idem, to je opet priroda, to je pesak, to je neki potpuno drugi svet. Pa jeste. Uglavnom, niko nije svestan da vi kada odete da radite sa konjima, tamo morate da skroz ugasite sve medije, telefon, da ne možete da obraćate pažnju i u telefon i na konje. Mora da se vaš um preusmeri ka nečemu drugom. To je dobro, na primjer, i za brige i za stres, zato što time pronalazite svoj mir, ne brinete o svojim problemima, nego dođete da, na primjer, svoje neke... pronađete prosto unutrašnji mir. Što se tiče mojih vršnjaka, istina je da smo mnogo na telefonima i svakom bi preporučala da pre izađe i da pronađe nešto što ga od toga odvaja, nego da ostane za telefonom. Da li ti je nekada bilo naporno kada si od... Da. Joj. Ima li neka anegdota, nešto što bi podelila sa nam? Pa, naravno, najzanimljiviji delovi su padanje. Sad, konji jesu mirni, stvarno, ali kada vam, na primjer, dođe novi konj od koga trebate da napravite mirnog konja, to je već malo onako zanimljivo, smešno, pošto su oni temperamentni. Tako da, generalno izdvojila bih da je pad najzanimljiviji deo svega. Marija, vi se, imate nešto da dodate na smjer? Ne, meni je jako smešno, zato što znam koliko oni vole da pade, oni su najsrećniji u stvari kad padnu, meni je to jako čudno. Ali dobro. I kako izgleda obuka kada dođe neko novo? To je ono što bih voljela da malo detaljnije objasnimo, jer s obzirom na to da mnogi roditelji bi doveli svoju decu, ali upravo se boje tih padanja. Da, prvi čas mi je uvijek zasnovan na tome da se odmah popne dete na konji i da krenemo da šetamo. I mi šetamo, pričamo da on u jednom trenutku stvarno zaboravi da je na konju, ako bude pa dobro, ovo više nije ništa strašno. I ako se ne plašiš, onda krećemo dalje priču, razgovor. Samo je bitno da mi probijemo kroz tu psihu da to stvari ništa nije strašno, da su to nekada i prirodne, da su naši svi preci
živeli na konjima. Nama je to sigurno urođeno. Dobro, preci su živeli na konjima, da, mi smo otišli u neki drugi život. Ajmo sad jedan, moram ovako, ja volim da se stavim u ulogu ljudi koji nas gledaju, koji ne znaju ništa, ne znam da li je medicina u pitanju ili su u pitanju konji, pa kažem, kada ti provedeš 2, 3, 5, 6 sati u štali, pa sa konjima, imao sam prilike da vidim i na mrežama te fotografije, vi se sa konjima bukvalno ponašate kao sa ljudima, vi ih ljubite, vi ih mazite, vi im tepate. A da li nakon svega toga, kada, ne znam, treba da odeš, kada se kaže, u kafić da popiješ kafu, da li na neki način taj deo konja ostane negde sa tobom? Kažu i miris konja, da čovjek povuče to i u koži. Mislim, to ostaje sve dok se ne okupaš, naravno. Tako da izbegamo to da idemo direktno u kafić. Znači, mora da se pravi definitivno od posla onako jedna barijera, kupanje, pa dobro, to su sve negde prirodne stvari. Dobro, sve to ima cenu negde s obzirom na to da smo mi generalno postali otuđena nacija. Kažu da nas taj odnos sa konjima i jahanje samo negde povezuje i zbliža. Da, ali kažem opet, hvatit će se one dobre strane, da i taj miris je jako dobar za bronhitis i taj amonijak leči te bronhije naše. Tako da uglavnom jahači nemaju problem sa plućima. A kada je, ja ću da se vratim na policajca s Petlog brda, ako se ne varam, i Sonju, koja je u ulozi čerke, kako se već zvao, Ljubiša Samardžić tu. Nije ni bitno. Kada je kupe konje, da, Bošku. U jednom momentu kažu, ne znam, konj nije za jahanje, konje, pa ima ona čuvena, onako odvratna scena gde kažu konje za kobasice i tako dalje. Kako vi čuvate konje, dokad oni mogu da budu, da kažem, funkcionalni u školi, jedno pitanje koje je realno, možda malo crno, ali je realno. Šta se dešava kad konj više, prosto stariji, više ne može? Vi ga volite, šta mu radite? Evo, mi imamo upravo penzionera koga smo spasili, da kažem, iz policije, da ne bi otišao na konje. Da, i to isto Beo, zove se Buš, ne Anđeo. Njega smo spasili, da kažem, da ne bi otišao slučajno na konje. Koliko imate konja trenutno? 7. Za školu. A on je jedan naš matorko koga obožavamo i stvarno je predobar za decu. I hoćemo da ga penzionišemo. Sad ćemo vidjeti da ćemo ga odvesti kod nas kuće da uživa ili će ostati na hipodromu kao ljubimac pa ćemo ga voditi. On je stvarno prepoznat. Kad kažete kući? Kod nas u dvorište. Zato smo uzeli jednu ždrepence na isto kući, tako da bi i on dobro došao. Može li konj da bude ljubimac kad kažete u dvorište? Više nego kuće. Kako se mazi? Prelepo. Ovo je osmih stvari. Samo još jedno pitanje. Kako roditelji da odluče koju će školu izabrati za jahanje? To je negde možda i najvažnije pitanje. Ja ću stvarno da budem po tom pitanju jako realna. Sve škole su 90% isto. Znači, jedino je kod nas, ja kažem, mi smo u prednosti zato što to druženje, to nema ni u jednoj školi koja ima kod nas. Da, vi imate i dnevni boravak. Bukvalno, da, i nas tri koje čuvamo decu, sve tri smo različitog karaktera. To je, kažem, ono, baš imamo taj prijateljski odnos sa decom. Bukvalno se spustimo na njihov nivo. A koliko vam je najmlađi dete koje dolazi u školu, jahanje, smetite? Sad trenutno, 22 meseca, mislim da je. On je mali, da. Dolazi sa roditeljem ili? Da, dolazi sa roditeljima, daju nam u ruke, mi ga popravimo na konji, šetamo. Milina, imate, to jest imaće te jednu iskru 27 meseci, jednu kalinu, nešto stariju, to meni boravak. Milina, Milina. A to je stvarno, mislim, nevjerovatno malo, ali nama stvarno dovedu dete, leti od 7 ujutru i do 9 uveče. I oni znaju da će oni jesti kod nas i da ništa im se neće desiti, da će biti ceo dan na polju, na suncu, da imaju da piju, da jedu. Nikakav problem, roditelji stvarno ne brinu. Vi ste kombinacija Crvenog krsta, vrtića i Udruženja za zaštitu životinja, otprilike. Da, trudimo se. Anastasija, da tebe smo, što se kaže, malo možda zanemarili. Šta bi bila tvoja poruka za, ajde opet ću reći, neke tvoje vršnjake, za neku decu koja možda nešto i hoće, ali ne mogu da izađu iz zone komfora, ne mogu da napravi taj prvi korak. Da li može neko da dođe kod vas pa da popriča samo, kaže, hoću da dođe, možda da razbijem strah, možda predrasude, da se družim sa vama sat vremena, to verujem da ništa ne košta, pa možda i ja priđem konjima. Pa, naravno, ja bih preporučala svima da strah mora da se prebrodi. Što se tiče i konje, što se tiče ljudi. Mene je prvi put kad sam došla hvatala baš trema, nisam skoro ni sa kim pričala, što nije dobro, ali sam nastavila da dolazim i bitno je da nastavite i da pogurate sami sebe. Jer ako se sami ne pogurate i to što ako neko priča sa vama, opet. Znači nisi pričala ni sa kim pre 6 meseci i još 6 meseci možeš umjesto Antonele da radi. Bez problema. Nije stvarno.
taj prvi put mi je bio malo strašan, pošto svi se tu druže i svi se znaju. I onda vas uhvati malo trema kako vi nikog ne znate. Da je to ono prihvatanje, da će je društvo prihvatiti, ne, ali mi stvarno prihvatimo. Krenuli smo i da razgovaramo, išli smo i u kafić posle jahanja. I stvarno je to jedno društvo koje je prelepo i stvarno se napravi kontakt sa svima i nije problem uopšte. Mene je uvek zanimalo da li osobe koje dolaze da jašu imaju nekog svog konja koji izaberu, odaberu i prosto se njemu posvete. E to gledamo da oni vole, znači uvek imaju svog ljubimca, ali jahanje nije ako navikneš samo na jedno konje. Mi gledamo da im uvek menjamo konje. Da, i nismo pomenuli, a dosta se govorilo i tome, koliko jahanje podstiče inteligenciju, razvoj inteligencije kod dece? Jako. Baš dosta, zato što samim tim što preuzimaju neku odgovornost prema toj životinji, oni, da kažem, brže sazrevaju, prihvataju sve moguće obaveze oko konja. Da, dobro, to smo negde već više puta rekli da poručimo generalno roditeljima. Dakle, nema razloga, da rezimiram malo, nema razloga za strah, jer ste vi tu malu decu vodite, često jašete sa njima. Padovi kada se dese to, dakle, nije galop i nisu oni trkački konji. Da, uglavnom samo skliznu sa konja i to je najbitnije, ne dotrčavati, ne praviti veću paniku, jer psihički ga vi mnogo više uplašite nego što se on stvarno uplaši od pada. I onda kažem roditeljima, vi na ogradi, nije ni nama lako, mi prilazimo kao da se ništa nije desilo. Baš zbog toga da dete ne bi nahvatilo strah u sutra. Mislim, to je jedna, da kažem, za život jedan dobar... Dobra lekcija. Znači da sve što se desi da nije ništa strašno, da za sve postoji rješenje. Evo polako, pošto privodimo kraju, zanima me i da li postoje periodi kada imate više polaznika u školi? Da. Da, to je vjerojatno kad je lepše vreme. Pa da, to je otprilike sezona nam kreće od marta, pa da kažem oktobra, novembra, to baš nam je udarna sezona. Posle zimi baš ostaju oni, da kažem, zaljubljenici kojima nije teško da se smrzavaju. Dobro, to zimi naravno treba tu imati i živce, treba imati i vreme, a ne samo čekati onu lepu sezonu. No, dobro, shvatili smo što se tiče dnevnog boravka. Dakle, imaju dva mesta rezervisana, jedna mala ispred Kalina, čisto da znate da ima više mesta. Kad bude, napravit će se. Hvala vam zaista na lepoj energiji. Hvala vam što ste pojeli vreme, da. Da, pa se možda dragi ponovo vidimo. Tako je. Mi naravno delimo vam kao i svakog jutra slatki paket medele. Budite brzi. Prva tri gledalca koja se uključe u program dobit će medelu kao što ste i navikli. Ono što imamo da vam kažemo, a sigurna sam da će vas oraspoložiti, jeste da ćemo pogledati smešne klipove. Znamo da je smeh lek za sve i da nas oslobađa i stresa i nervoze i anksioznosti. Tako da gledamo smešne klipove. Mi smo došli do samog kraja i naravno sutra vas čeka koleginica. Uskoro počinje Dobro jutro Srbijo sa Milomirom Marićem i Katarinom Koršom.